Dobar dan, dragi prijatelji, i dobrodošli. Ako ste mislili da sam ja odustao od učenja nemačkog, prevarili ste se. Ja ne odustajem, a i moj nemački napreduje, što ćemo upravo sad videti. Osim toga, ovde je i moja koleginica, mlađa koleginica, znači ona starija, moja učiteljica, trenutno je na godišnjem odmoru, ali našli smo i zamenu. Svako je zamenljiv, a osim mene, naravno. Sad ćemo to da vidimo. Imamo, znači, ovde koleginicu koja će čitati, ja ću prevoditi, a kompjuter će mi pomagati. Hoćete, molim vas, da pročitate prvu rečenicu koju sam ja označio. Nije tako skupo. Da, ovde samo da naglasim da se ovde radi o času nemačkog, ako to nisam rekao na početku, iako možda neko ne zna, znači mi učimo nemački i učimo da prevedemo sve moguće rečenice na nemački, jel, onda ćemo moći i kad budemo s nekim razgovarali da sve što želimo prevedemo na nemački, što je logično. Prva rečenica koju želimo da prevedemo jeste nije tako skupo i ja sad, na primjer, to ne znam, ali će mi kompjuter pomoći i on će reći es, ist, nicht, sehr, teuer. Jeste videli šta radi čudo tehnike? Es ist nicht, sehr, teuer. Es ist nicht, sehr, teuer u prevodu nije tako skupo, ja se slažete? Idemo dalje. Mnogo sam radio u nedelju. Mnogo sam radio u nedelju, uš, to je baš teško. Idemo da vidimo. Koja je prva reč po vašem mišljenju? Da imamo, ops, ich habe am Sonntag viel gearbeitet. Ich habe am Sonntag, u nedelju, viel, mnogo, gearbeitet, particip od arbeiten, gearbeitet, prošlo vreme, znači u nedelju. Idemo na sledeću rečenicu. Vrlo dobro, a vi ste uzeli da... Vrlo dobro poznajem tvog brata. Vrlo dobro poznajem tvog brata. Pa opet, znači, pomoć kompjutera. Da vidimo kako se počinje. Ih, znači vidite, počnemo i ovde ih, moramo da zaključimo nešto. Ih, ih kene, kene. Znači, ja poznajem. Pa idemo dalje. Deinen Bruder sehr gut. Ich kene deinen Bruder sehr, sehr gut. Vidite ovo deinen, znači ja ću vam kao iz mog ugla učenika obratiti pažnju na stvari koje su meni pravile probleme. Znači ja sam u početku stalno razmišljao da ću da kažem ovde dein, deine ili deinen ili deinem ili deiner. Sve su moguće varijante, ali onda u procesu učenja sam shvatio pre svega da je Bruder brat muškog roda i da u ovoj konkretnoj situaciji ta imenica koja je muškog roda, da kažem, trpi neku radnju, trpi radnju gledanja, znači nepoznavanja, izvinite, poznavanja, znači on je ovde u akuzativu. I onda sam zapamtio, kad je muški rod u akuzativu, stavljam slovo n, neće biti dajne, ni dajn, nego će biti dajne, n, pa ćemo, naravno, tako malo po malo, nećemo mnogo da vas preplavljujemo informacijama. Sljedeća rečenica. Dobro je, poznajem. Da vidimo pomoć kompjutersku. Znači, ih, opet počinjemo sa ih, vidite, ovaj kompjuter stalno počinje sa ih. Ih, kene, zi, gut. Ich kene, zi, gut. Kao što vidite, ovde imenica nema, ima samo zamenica. Ovde smo imali dein Bruder, pa smo morali da se dobro razmislimo u kom je padežu i kog je roda. U ovom slučaju poznajem nju dobro, to je zamenica, nije imenica, tako da ne moramo mnogo da razmišljamo da li je zi, a sigurno ženskog roda, i onda je zi, nije in, ja tako. Ste vi slažete, koleginice? Idemo dalje. Šta želiš, deliš? Was willst du essen? Was willst du essen? Kao što vidite, opet nema imenice. Znači, ja da sam na vašem mestu, ja bih prvo podijelio sve rečenice koje postoje na one koje imaju imenice i na one koje nemaju imenice. Pa bih ostavio one, ako ste na početku, one koje imaju imenice za kasnije. Zato što su oni, treba nam više znanja za njih. Ove su proste. Nema imenice. Was willst du essen? Umesto imenice imamo objekat u obliku zamenice. Was willst du essen? Inače, sad neko može da se pita šta li ja ovde filozofiram. Ja da se predstavim, ja pričam italijanski, engleski i sada pomalo nemački,
a italijanski i engleski sam predavao ranije, pre više godina, u privatnoj školi i za oba dva jezika sam napisao moje skripte iz kojih su predavali i neki drugi profesori svojevoljno, bez toga da su bili naterani. Znači, naš stan ima tri sobe. Hoćemo da pokušamo da prevedemo, znači, a to vi treba da pročitate. Niste vi ovde samo kao slika, molim vas. Naš stan ima tri sobe, uzmite aktivnu ulogu. Naš stan ima tri sobe. Znači, ovo naš će biti nešto unzer ili unzere, pa ćemo da imamo unzere, unzere, pazite, unzere wohnung hat drei Zimmer. Sad pitanje je, zašto da je ovde unzer, a nije, zašto je ovde unzer, a nije unzer? Zašto je wohnung ženskog roda? I kako se ćemo to naučiti? Da li ćemo učiti tako što ćemo milion puta ponoviti wohnung ženskog roda? Ne, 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 nego ćemo pročitati milion rečenica. I malo po malo će se wohnung ponavljati. I onda ćemo svaki put, kad nađe wohnung, reći, a pa da, to je samo sa e, a pa da, to je ono ženskog roda. I tako, posle određenog vremena, bez ikakve muke, ćemo zapamćiti da je wohnung ženskog roda. I idemo dalje, hoćete sad vi malo da ne... Stan je veliki. Stan je veliki, opet imamo wohnung. Sad znamo da je ovo die wohnung ist groß, bez kompjutera. Znači, die wohnung ist groß, vidite. To je znači kad se nešto ponavlja, onda, evojte, moram da sačekam, imenica, rečenica je bez imenice, znači prosta rečenica, mislim za nas prosta rečenica, moram da sačekam. Znači imamo modalni glagol, ich muss warten, i to je sve što treba da znamo ovde, evo, ich muss warten, vidite, znači nemački, samo da nekim redom, da uspostavimo red kojim ćemo učiti i onda je sve vrlo prosto, morate sačekati, znači, morate sačekati, vi trebate pročitati ovaj srpski, da možete. Morate sačekati. Morate sačekati, uvežbajte se, pa i vi doćete na vreme i na video snimate klipa. Morate sačekati, znači, pomoći ću se s kompjuterom, zi, musen, bis, fünf, warten. Znači, zi, musen, bis, fünf, warten. Ovo musen je oblik za infinitiv, a takođe je oblik za množinu, treća lica množine, glagola koji ima isti oblik u infinitivu, znači musen, morati, modalni glagol, znači zi musen bis, bis je do, a pet se kaže fünf, ako ne znate, bis fünf ur warten, bis fünf ur warten, i to ne funkcioniše. Da li to funkcioniše, sad ćemo da vidimo, to ne funkcioniše, vidimo ovo, to je često. Kod njih to, kao i kod nas, to, kako kažemo. Znači, možemo prevedemo na dva načina, ili sa das, ili sa es. Kako biste vi prevedeli, sa das ili sa es? Sa das. Vi biste prevedeli sa das, sad ćemo da vidimo. Das, bravo, kako ste znali? Bravo. Das funkcioniert nicht. Das funkcioniert nicht. Vidjet ćemo da li ove naše rečenice funkcionišu za vas ili ne. Das funktioniert nicht. Evo nekih prostih rečenica. Da li si bolestan? Evo ima kako se to pokazuje. Da li si bolestan? Aha, odavde smo pošli. Mnogo hvala, ručak je bio veoma ukusan. Znači, prevodimo prvo ovo. Mnogo hvala, ručak je bio veoma ukusan. Vielen Dank, das Mittagessen war sehr lecker. Vielen Dank, das Mittagessen war sehr lecker. Kako biste vi, imate li da date neku sugestiju mojim pratiocima? Našta dobro te pažnju ovde. Evo, ja bih rekao da je ovo das Mittagessen srednjeg roda i da to znaju po ovom članu das. I vi biste se složili. Ide u kom padežu ovde? U nominativu. Jer tako, pošto se o njemu radi, njega opisujemo. Imamo i ovde i pridev, iza njega ide glagol sein, glagol biti. Znači, to nam sve govori da je ovo nominativ i da će ovaj član ovde govoriti kom se rodu radi. Idemo dalje. Da li si bolestan? Znate li prevod? Bist du krank. Bist du krank, bravo. Bravo, sad ćemo morati da proverimo to. Bist du krank, to je moja čaša. Znate? Das ist mein glas. Das ist mein glas, ajmo da proverimo vas. Čaša je u kuhinji. Das glas ist in der kuhin. Samo što se ne važi ako se ne čuje. Mora da se čuje.
Das Glas ist in der Küche. Das Glas ist in der Küche. E sad za ovo der Küche, zašto će biti dobro da otvorimo? Znači ovo der Küche, to je dativ. Znači kad god imamo gde se nešto nalazi, to će biti u dativu. I po meni to treba obratiti pažnju, znači pošto nemamo mnogo tih mesta gde se nešto može nalaziti. Može se nalaziti kod kuće, može se nalaziti u školi, ispod knjige, na drvetu, ali u svakom slučaju koliko god toga da budemo maštoviti, mi ne možemo da skupimo više od 100 do 150 mesta gde se nešto može nalaziti. Barem ja nisam uspeo. A pošto znamo da su sva ta mesta u dativu, jednostavno preko tog dativa naučimo i rod imenice. Der Küche, znači ženskog roda, u nominativu bilo die Küche, u dativu der Küche. Tako da ćemo o tome još malo pričati. Znači, das Glas ist in der Küche. Sigurno si žena šta želiš da piješ. Evo da probamo da to prevedemo. Sigurno si žena šta želiš da piješ. Samo sekund, gde je ovde prevod. Du bist sicher, durstig, was möchtest du trinken? Du bist sicher, durstig, was möchtest du trinken? Sigurno si žedan, žedan je durstig, was möchtest du trinken? I to je to što biste, nadam se, biste vi ovde obratili pažnju. Imenica, kao što vidite, nemamo. Imamo glagol trinken. Sve mislite da će nas neko gledati? Ko zna? U svakom slučaju, idemo dalje. Da li često dolaziš ovde? Da li si često ovde? Bist du oft hier? To bi trebalo bude prevod. Bist du oft hier? To bi bio prevod. Da li si često ovde? To je prevod ove rečenice. Sad ćete da vidite da li si često ovde. Evo. Bist du oft hier? A da li ste često ovde? Sind sie oft hier? Razlika je u množini i u jednini. Da li često dolaziš ovde, kako vi mislite da će biti ovo? Kommst du oft hier, znači imamo glagol kommen, znači doći, i glagol sein, bist du i kommst du. Tako da, u svakom slučaju, znate, ako se neko vas pita kako sam ja naučio nemački, možete vidjeti moje početke učenja nemačkog na ovom istom mom kanalu. Kako sam učio nemački? Nisam učio mnogo pravila, nisam ni sa kim nešto posebno pričao. Jednostavno sam čitao rečenice i upoređivao sam ih. I onda baš kada nešto ne mogu da razumem, onda pitam. Mogu da pitam ili učiteljicu ili da na Google izguglam. U svakom slučaju to je način, a da bi popravio izgovor, slušao sam jednostavno glas, kompjuterski glas, on je najčistiji. Tako da su to moji savjeti, a ako vi želite da vam ja pročitam svih 10.000 rečenica uz moje objašnjenja i naravno uz pomoć moje saradnice, koja se malo uspavala, ste se uspavali, težak je ovo posao, pogotovo ovako na vrućini, težak posao, tako da ćemo ovaj klip malo kraće raditi i ako želite da nastavimo, vi nam pišite i hvala veliko i doviđenja.